Tri dana nakon što je počinio svirepi zločin, Arpad Sabo je uhapšen kod Bačke Palanke, gde je na obali Dunava nameravao da ukrade neki čamac kako bi se prebacio do Hrvatske, a potom do Mađarske. Kod sebe imao manju putnu torbu. U njoj su bile njegove lične stvari, a u unutrašnjem džepu torbe pronađena je dečija narukvica, koju je istrgao sa ćerkine ruke posle monstruoznog čina. Ja neću da prejudiciram presudu i ishode na sudu. Šta vi očekujete? Pa ne mogu ni da očekujem ništa manje od 40 godina. Znači, iako je to, kao što sam ja izjavio kod javne tužiteljke, kao što sam rekao i njoj, kad mi je isto tako neko slično pitanje postavila, ja kažem, gospođo tužiteljka, ja šta god zamislio i koji god kaznu Drijega poželeo, meni neće biti dovoljna, zato što znam da ne mogu njih dve kartice. Meni bi najveća nagrada bila da bi mogao njih dve da vratim. A što se tiče same kazne, da li on proveo 20, 30, 40, mislim, normalno je da očekujem da bude 40 godina i sve kao brutalno ubistvo, kao nešto najteže moguće što se desilo u našoj kriminalističkoj istoriji, što znam i što sam i sam zuverio, otvarajući internet i sve, čak i od policije sam dobio takvu informaciju, da ne postoji slučaj unazad i u staroj Jugoslaviji koji se desio na tog tipa. Znači da je roditelj, otac pogotovo, da je ubio svoje materne novorođeno dete. To je nešto nezamislivo. Svesni da njihove najmilije ništa ne može da vrati. Želje im je da se stane ovome na put, da se više nikada nikome ovako nešto ne dogodi. Želje im je i da se žene ohrabre, da pričaju, a ne kao njihova ćerka što je ćutala o Arpadu. I nastavljate sada borbu na drugi način. Da. Pokušavam ljudima da ispričam tu priču da bi shvatili do kojih granica sve to može da ide i da se spreče neke te stvari, da pokušaju te žene i bilo ko u stvari, znači nije... Ne znam koliko vi sad shvatate to sve, ja pokušam neku priču da ispričam da je bilo koja vrsta nasilja, znači stvarno bilo koja vrsta nasilja, bazi jeste da je mene dotiče sad ta priča oko nasilja na ženama i sve, ali svako ko ima neku, kako da kažem, neprijatnost i doživljava te neke vrste nasilja, čak i ta deca koja se pominju dosta često isto te vrste dečih nasilja i ti, kod te dece treba to stravično obratiti pažnju i zbavljati. Ali kod žena je prvenstveno, treba im jako puno raditi na tome, na toj psihologiji. Znači, stvarno da žene počnu shvatiti da ne može da dozvole sebi da budu ponižene, da budu izgažene, da budu eto, na kraju i ubijene i sve, da ne daj Bože, da ostane tuga njihovim najdražima posle njih, posle njihove dece ili bilo koga. Monstrumi kao što je on i kao što su mnogi koji su bili i pre njega i posle njega koji će biti, njih će biti uvijek, ali ih treba smanjiti što manje broju. Životi moj, sine moj dragi, deco moj, dečice. Deco moja, kako ljubeza. Kažu da žive život bez života. Dan im počinje sećanjem na ćerku i unuku. A tako se i završava. Kako? Joj, dušo moj. Kako si ideš?